One on One. Ćao ljudi, ja sam Katarina Živković, vi gledate One on One i sada ću odgovarati na vaša pitanja koje ste mi postavljali. One on One. Savićeva, da možeš da biraš između posla i ljubavnog života, šta bi izabrala? S obzirom da ne moram da biram i smatram da to ne treba se bira, i neko ko je dobro organizovan može fino to da uskladi ljubav i posao, tako da mislim da nikada neću biti u situaciji da moram nešto da biram, pogotovo što je moj posao usko povezan i sa emotivnom ispunjenošću, jer kako bih pevala i uveseljavala svoju publiku a da nisam srećna i emotivno ispunjena. Da li si bila u vezi sa nekim sa estrade? Nikada. Nikada nisam bila sa nekim ko se bavi estradom, ko je pevač. U vezi sam sa samom sobom 31 godinu, pošto sam ja deo estrade, tako da... Da, moj odgovor je ne, nisam bila. Adriana Aki, najjači frajer sa domaće scene. Pa nema takvih. nema takvih, mislim... Čekaj da razmislim, znači frajer sa domaće scene. Ne volim kada se muškarci eksponiraju. Ne volim kada je muškarac onako u nekoj žiži interesovanja, kada muškarac kada se svuda pojavljuje, kada je konstantno okružen ženama, mene to odbija. Most wanted, koliko si imala plastičnih operacija? Lakše mi je da odgovorim koliko nisam imala. Naravno, to je laž. Imala sam samo jednu. Moj savjet svima, pogotovo mlađim devojkama, vidim da sve češće devojke odlaze pod nože, nisu napunile ni 20 godina, što je meni stvarno bez veze, ali to je lična stvar. Naravno, svako radi ono što želi. Ja ne volim ono predimenzionirano. Devojke, krenite sa sportom, treninzima i već će izgledati bolje. Neko godine, mlade godine su same po sebi lepe. Tako da moj odgovor je samo jedna plastična operacija, jako vodim računa o svom izgledu, jer volim da izgledam lepo, jer kad sam lepa sebi, onda sam naravno lepa i drugima. Neko ime, 1, 2, 3 pita, da li si zadovoljna kako ti je prošla posljednja pesma? Prezadovoljna sam reakcijama. Moja nova pesma Ne javljajte je toliko slušana i toliko posebna za mene, jer je tekst prejak, muzika jaka, samo što mi je žao što ne nastupamo toliko kao pre i nemam gde da je pevam, pevam je u kupatilu, ali nema veze, nadam se da će sve ovo što pre da prođe i da ću moći da osetim i taj vibe sa publikom. Da li je danas uspeh na estradi kupiti svoj stan? Nije uspeh na estradi, po meni je to neki logičan redosled događaja, zato što vi konstantno radite i zarađujete i smatram da je logično da se stambeno obezbedite, da imate krov nad glavom i onda da ostatak para trošite na neke druge stvari, to jest da ulažete u vaš posao, da ulažete u vaše pesme. I sramno je biti dugi niz godina na estradi, zarađivati puno para, a nemati svoj krov nad glavom. Da li ti dalje progoni osoba o kojoj si prošle godine obavestila javnost? Pa, ne bih zaista to komentarisala, zato što sam uradila ono što sam morala da uradim, obavestila one koje sam trebala da obavestim, tako da je ona tamo gde je mesto, i voljela bih da se više ne pojavije. James Troton, da li ti je neko rekao da ličiš na Ljubu Pantović kad si počela treniraš? Ja ću ovo pitanje da iskreno shvatim kao kompliment, zato što Ljuba Pantović je jedna lepa žena koja se bavi bodybuildingom. Ja nisam bodybuilder, treniram zato što vodim račun o sebi i svom izgledu, tako da Ljubi svaka čast za njen izgled, s obzirom da se bavi tim poslom kojim se bavi, i zaista ovo pitanje shvatam kao kompliment i veliki pozdrav za Ljubu Pantović. Miloš Kojadinović 0 pita, kako si upoznala Kiju? Pa ovako, imali smo neku emisiju zajedničku gde ja sam došla na vreme i zauzela mesto koje je bilo slobodno, i onda bi došao jedan organizator i onda me zamolio da li možeš da ustaneš sa te stolice zato što Kristina Kockar želi to sedno. Ja sam rekla ne. Rekla sam, vidite ovako, došla sam na vreme. Jesam došla na vreme, jes. Da li su sedišta numerisana? Ne. Da li negde piše ko gde treba da sedne? Ne, ne piše. Jako je ružno da ja sad ustanem da bi neko drugi seo. Kogod da dođe, ja ustati neću. Znači, imamo dve solucije. Mogu da ostanem ovde i da pristojem emisiji. I drugo, mogu da
napustio emisiju. I onda, kada je ona došla, onda smo svi to, mislim, ja sam je malo zezala, neki moj način, ona to nije shvatila. I ona se naljutila na mene zbog toga, izbrisala me sa Instagrama, više nije žela da bude moj prijatelj na Instagramu. Pustila sam suze zbog toga i naježila sam se. Na kraju je me otpratio njen bivši suprug. Tu sam već pustila dve suze. I šta se dešava? Onda se desila ta čuvena turneja u Americi gde je meni naš zajednički menadžer rekao da ćemo nas dve ići zajedno. Sam rekla, kako? Ja kažem, dobro, ajde, preživet ću nekako, mislim, s njom. I onda sam ga pitala, hoćemo nas dve biti možda u istoj sobi? On je rekao da, ja kažem, jao, Bože, pomozi. Nas dve smo bile šokirane koliko smo se nekako pronašli, koliko imamo zajedničkih tema i zajedničkih osobina i da možemo i da sedimo i da ne progovorimo ni reč, da se dopisujemo preko WhatsAppa jer nas mrzi da živimo ili nas uhvati neka manija da ne ulazimo u hotel. I eto, prosto, to su bile neke predrasude koje smo nas dve uspjele da prevaziđemo i sad smo stvarno, stvarno super drugarice. To su bila vaša pitanja, ovo su bili moji odgovori, nadam se da ste zadovoljni, ljubi vas vaša Kaća Žiković i nadam se da ćemo se družiti opet. Mua. 1 on 1